Dobar dan ljudi, ili dobro večer. Ja sam Aliencraft i vratio sam se nakon dugo vremena jer sam imao obaveze u školi. Danas igramo Arcade, puni naziv za igricu je Totem. Totem je igrica, znači, u kojoj prelazite levele i slijedi vas ova dole zona. Trebate ih brzo prelaziti da bi zaradili novce i levele. Prelazite igricu tako da sa prstom svičete i naravno ne smijete se zabiti u ove plavije. O, plavo kao je desno od mene, u to se ne smijete zabušiti jer bi umrli. Sad sam prešao prvi stage. Ove točkice žute, evo sad sam se zabio i umro sam. Ove žute točkice su po neki bodovi, a sad ne vidim gore. Oni ko novci, ovo tu, ispod ovog desnog bloka, to su novci koje dobivate. Sad imam 50. 8, sad ovo kaj sam pokupil je freeze, znači to zamrzne. I da, ovo je rage igrica. I free je na Turk Playu za mobitel. Što brže prođete, to se bolji. I naravno to što su teži leveli. Na ovom dijelu mi je score. Ovo sam sad magnet, znači da mogu sve pokupljati brzo. Na ovom dijelu mi je score 7000 i nešto. Bude pisao dok sad umrem. Naravno problem da ne umrem. Isto tako imaju ovi šišnići koji isto ponekad smetaju. I ovo tu. Ovo su ko neki boosteri, da ja ne trebam. Ponekad je tako tajmirano, da možete odmah pejiti to. Sad ne znam koji je ovo level, ali je teži. Imaju ove kaj eksplodiraju. I ovo su teleporteri. Ovo najviše mrzim. Da vidimo koliki mi je skor. Ukupni skor mi je 7742. Level sam 10, gore piše 88. Ovih novci imam. Tu je shop. Tu se skinovi moraju kupovati. Za sad imam kiklopa. I dimi je samo malo. I travele, naravno ima tu shielda za kupiti, coin addiction mi je na 2 levela, tu se moraju boosteri. A ovdje su leveli koje isto morate prelaziti, ima ih puno. Nažalost sad vam ne vrem pokazati kako se leveli prelazio jer gore imam nula energije, za 9 minuta mi se bude obnovilo. Idemo još to, par rundi i onda bom neku drugu igricu išao snimiti, isto bom spojil sa ovim video. Ne znam koju, ali vidjet ćemo. Znači ovaj video bude sa malo više igrica. Ovo kaj sam pokupio je da mi daje malo više novci. Evo opet novi stage. Ovo je malo iznutije. Ovo je sve iznuto jako. Treba se jako brzo. Nekad mi neće raditi touch na mobitelu.
Pošto mi je zdropane malo, evo sad nije htio radit. Da li snimaš? Snimaš 5 minuta, dobro je. Sam išao. Evo, ovi su mi najgori, to me ovaj zna zeznuti. Dobro, sad nije. E, sad me zeznuo. Trebao sam lijevo, a ja sam otišao desno. Te se sam naučiti tako brzo prelaziti, sve bude dosta dobro. Naravno i treba paziti da vas ovi ne slupaju. I da se ne zabite u šišmiše. Kao sad ja. On me malo prije šišmiš ubil, nije čilja. Sad mi je ovdje ispod mojeg skora piše puta 10, to znači koji ste level, toliko vam puta veći skor dobivate od ovog jednoga. Znači ja sad dobivam po 10 ih sad dobivam, jer jedan ovaj mali vrijedi 1, pa ide puta 10 i onda je to 10. Jej! Dobro, ovo sam prešao lagano. Evo ga. Evo koji je ovo stage. Ne piše. Ne. No, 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 no. Ne to da biti. Dobro. Sad ću pauzirati video i prebaciti na neku drugu igricu. Pauzirat video, rekao. Dobrodošli natrag, ljudi. Ovo je druga igrica. Drive and park. Znači, vozi i parkiraj se. Sa driftanjem. Imam tu nešto. Claim. Free par auti. Dobro. Novi auto, ali ti mi ne trebaju. Dobro je. Idemo sad. I trebate od gore desno, kaj mi piše, znači 39 para. I ovo, kak bi rekao, zeleno, to se treba napuniti da bi se otišlo u novi grad. I ne smijete fulat, jer ako fulate parking, dolazi po vas ko policija, a i morate razbiti auto. I tak, ako je se točno na crtu ravno, sad sam fulao i sad dolazi policija i piše da sam strgao auto. Kaj nije baš točno, ali dobro je. Sad, perfect, 96, sam osvojio novci i... E, sad sam opet fulao. Sad je opet došla policija. Tako imate mjesta kao Tokio, New York, London. To sam već prešao. Sad prelazim Tokio. Evo, 39 opet. Bitno je da negdje na sredini drugog ovog prije parkirališta stanete, počnete driftati. I onda budete otišli dobro.
Evo, 96, evo još jedno mjesto i evo ga, perfect 60 i odlazim na drugo mjesto. I sad dok, vidite, 402, 360 sam trebal, win a car i sad tu imaju auti. I ja mogu stisnut na nekoga, ovaj stop stisnem i dobil bom neki auto. E sad, bi trebao gledat, neki dobri auto da dojde. Sad, nije dobar. Mikro. Treba ti mikroskop da ga vidiš. Mikro. Zapravo dobar je. Dobar dosta. 2.5, njega bom upgradeo. Idemo dalje, London. Ili nije pisao London. Ne znam kaj je pisao. Ovako, znači prilikom dok pritisnete prstom, on počne driftati, ali ako morate i ovo napraviti, prije nego što mislite, ako sad tu, mogu ovo napraviti i onda se ne počne driftati. Evo još malo pa vam prešao i ovaj level. Još samo par pakiranja i, o, dobro, jer je više ovih bilo, 48, još jedno, ne, too soon, skoro policija je došla, naravno auti se mogu i prevrnuti, je, London je, 9. level, garaža, novi auto. Taj neki kaj nije baš dobar. Idemo dalje. Aj perfect. 96. I perfect. 96. I perfect. O, 75. I perfect. Please perfect. Too soon, nije perfect. Dobro, skoro je bilo. Snimeš i dalje. Dobro je. Idemo dalje. Ovako, 48, nije perfekt. Treba biti perfekt. 30. 30. I ne, udrao sam drugi auto i prevrnuo se moj taksi. Koji je vrlo dobar, ali i nije dobar. 30, nije. Dobro, a ne, opet sam vodio auto. Ok. Četrdeset osam. Naravno, ne smijete, smijete samo na ova ko prazna parkirališta, ne smijete iti na invalidska mjesta ili tam gdje su bicikli ili kante ili ovi čunjevi. 30, zakaj ne bi biti perfekt. I sad, yes, 96. Sad, od 78. Sad, nije, too soon, zašto too soon? Samo jedan kotač vani i pola auta, ali ne veze. Idemo dalje. Ne, no, vidjeli ste ovo. Znači nisam mogao, op. Sam ne znam kaj ovo znači, da mogu tak skrenuti. A, i tu se more znači. I naravno, ove tu ko prekrižano isto se ne smije, to je za... To nije za parkiranje. Idemo dalje. 39, treba mi perfect. Da što prije pređemo ovaj level, imam odmah prvod. O, uspjeh. Nisam baš mislio da vam odmah uspio. Odmah. Dobro je. Odmah. Odmah. Dobro je. Odmah.
Odmah. Oho, uspjeh. 434, dobro. Long car, common. Ok, to već imam. Go. Hat? Hat? Kak? Hatch? I bean. Njega imam. Ova dva zapravo imam. Truck. 35k. Mislim da znam kaj treba za to. Samo da vidimo. Ovaj. A, imam toga. Suv. Imamo pravati ovaj truc. Da vidim kaj je to. Ajde, dobro. Ako je to možda... O... Ne, moj na tu stranu. Viga strana. Trebam ovo, da vidimo ako je to to. Nije. Park, truth, 35 time, park. Gdje je park na cesti? Ovo, ne. Ne je to. Park na cesti. Treba biti negdje ovo. Nije. 35 times park truth. I ne taj auto, naravno. Ok, idemo dalje. Sad sam Egipt, ja mislim. Odmah. Od... Ne, pa dobro. Kraš. Dobro. Gdje sam? Kairo. Kairo, 440 mi treba. Odmah. Odmah. Nije htjelo. Odmah. I vodil sam auto. Dobro je. Makar nije dobro, ali... Okej. Okay. Perfekt. 48. Idemo dalje. Tu, perfekt. 75. Tu, perfekt. 75. Tu, perfekt. 75, perfekt. Too soon. No. Kajiro. Za to još nisam čuo. Perfekt. Perfekt. Zabil sam se svoj auto, wow. To se sam meni mora desiti. Onda, perfect. Perfect. Ništa od toga. Perfect. Yes. Perfect. Ništa. Perfect. Yes. Onda, perfect. Too soon. No. Idemo dalje. Trideset. 78, perfect. 39. 39. 39. Idemo dalje. Op. 78. Perfekt, nisam gledao koliko, gledao sam gore na para. Ovo što je, perfekt. Berlin. Samo da još ne dobijem copyright zbog ove muzike. Biće dobro. Daj, aj daj, imam taj mikro auto. Mali auto. Namredi 44, pa ga bom stalo tu, mogu ga upgradeat, mogu. Mogu ga još jedan put, ne brem. Perfekt. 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 I perfekt. Perfekt. Neće. Perfekt.
Yes. Još jedan. Perfekt. Perfekt. Nije. Još jedan. Perfekt. Yeah. Nije perfekt. Pa dobro, prešao sam Bad Again. Havana. Havana, unana. De Havana. GTI. Imam ga. Jej. Evo, dalje, op. Perfekt. Perfekt, nije. Perfekt, nije. Perfekt! Wow! Prejako. Perfekt. Nije, 44 sam. Evo dalje. Ništa od perfekta. Ništa. Nije dobro. I vodil sam auto. Perfekt, nije. 48. Perfekt, je 75. I dalje. Perfekt, nije. Onda mali auto, perfekt, nije. Onda opet mali auto, perfekt, nije. 44. Onda ovo je tu perfekt. 120, perfekt, dobar je. 44, dobro je. Nije dobro kaj ga opet dobijam. O, 81, perfekt. Dobro, još jedan. Parking. Tu. Ne, tu sun. 511, koliko mi je trebalo? 520, trebalo mi je još 9 ovih para. Idemo dalje. 120. 39. I crashed. Wow. I onda drugi. Dobrodošli u drugu igru po imenu Mr. Gun. Tu sam 113. level i best score mi je 16.347. Od oružja imam Super Spite na ovome crvenom svetlu kaj svetli. I trepče. Od ovoga nemam ništa. Tu imam samo ovih pet. Imam Naval, Vintage, Vintage, Uzi, M16, jedno od mojih najdražih, Famas. I tu imam ovih sedam. Ovo je početnički, onda Desert Eagle, isto jedan jako dobar. Evo 3, AK-47, model 1887. Scout, Sniper i MVS4, tako da kažem. Još ima tu svakakvih oružja i za one koji su igrali ovo prije izbrisali. Došli su nove oružja, Sniperi, Icebucker, WTF, dobro. Grasshopper, Shadowbee, Desert Storm, Purple Power i ti. Onda tu nekva vojnička, bombe, rocket launcheri, Big Mode, onaj grenade launcher, flamethrower. I tu bi još došao Assassin Kit, japansko. Yellow beard, žuta ptica. Idem sa ovim, ovo je brzo oružje, ispitavao brzo metke i full sam. Jej. Idem uzeti svoje draže oružje. Gdje tu je, Desert Eagle. Dobija se onoliko bodova. One, znači, ja sam 113 level, po body shotu dobim 113. Heća dobim dvostruko, a dvostruko jest, evo 113 body shot, 226 je headshot. I sad mogu još uzeti
ovo tu, znači ovaj puca tak po 3, jako mu je kratki nišan, malo je sporije, ali dobar je dosta. Onda imam tu vintage, ima veliki nišan, sporije, dobar je, ali ipak malo zbog to kaj je spornije, meni baš ne odgovara, ja volim brzo oružje. Kao što su, poslije ovog levela vam pokažem. Evo ga, sad je Corset Albo, to je boss. Koji mi je čudni. To je... Ne znam kako da ga opišem. Evo sad je bila i usporena snimka. Ponekad imate usporene snimke dok ono točno ide u headshot. Znači onda Uzi je jedan od boljih oružja. Ovdje je boss lista i na kraju dobijete neku nagradu. Ovo jako brzo puca. Pokazat ću sva oružja koja imam. Neki imaju puno više ak su instalirali, ja sam ju prvo instalirao, pa onda zbrisao i sad sam se ju natrag instalirao. Tu imam neke skinove, obične prve i tu imam dva nova, ovaj je bolje. Tu imam puno skinova, tu imam ovoga. I još budu došli neki Cimbernuk outfit. I ovog bom zeli jer kod onoga šišmiši smetaju. Malo nisam promijenio oružja. I ne, sad sam kliknuo ovoga. Da. Neću to. Naval, to je staro oružje, da, jako sporo, imam pravo još ali dosta jako je, jako je sporo. Skoro da sam full. Boss fight, ovaj neki 14, minus se, znači 7 ovih attack damage mu je, 14 je headshot, pa dosta dobro sam kaje, malo pre sporo. Onda idemo dalje, FAMAS. Ispucao po 3 metka, koji ide u bilo gde. I razbaja se. Dosta je brzo. Čak je i dobro oružje. Idemo početnički, USB 4, USB. Nije loša, ne, USP S. Ako je 47. Ima premali nišan. Znači ne mora se baš lijepo nacijati. Ali ako se navšite, već se mora. Lakše. Ne treba uvijek znači da se full, ali ako pogodi jedan metak u stepenice. Kaj je dosta dobro. I ovaj boss poražen sa bu, ja mislim da deli reward, da. Evo mogu dobiti pirat skin ili novce, rađe bi novci. To. I sad tu ovoga dvoje, šta ću dobiti? Magnum. Yes, Magnum. I ovaj je ispravljen Magnum. Dobar. Ovo je jako dobro oružje, ima veći nišan i brzo.
Ali ima jako veliki damage. Kad nije dobro. Sad vidite vidu zake. Da, damage mu je 12 veća. Brzo se ubija boss i... ne bi se lako upraviti na ovaj score zdići. Onda dalje, gdje sam stal. Evo, 3. Evo. Evo ti na. Evo. Mijenjam oružje. M24. To je dosta dobro. Samo ipak je malo presporo. I ne bi se tako lako nacijeti headshot. Ovdje je pred blizu. Kod ovih velikih uopće ne bi nacijeti za ovim oružjem. Evo ga, jedan pak sam. Sad kod ovoga. Da, ovo je puno bolje. Ovdje su me tri ovoga damage. Idemo dalje, koje su još osnovi sot. Veliki snap, brž za oružje. Isto jako dobro. Ali ne baš. Na velike udaljenosti. Makar je snajper. I prije ove vidici je jako osjetljiv dodir. Nije kao prije ostalima. 5 damage od zimaka je jako dobro. Sačma, kad nije dobro vidite. Ne vred se skoro pogoditi. Vid. Može se pogoditi. O, može se. Sam se treba dobro nacijeti. Ne cilje ona sve strane. Opa, pa čak je i dobro. Ne vidjeti na bossa. 63, dobro je, nije dobro, na veliku udaljenost, nije dobro, obume. Dobro, to je to od ove igrice, idemo dalje. Vratio sam se na igricu Totem, da mi bi vam pokazao level 15, on mi je moj najdraži, imam taj jedan energy. Možda i probam rešiti ovaj... Da vidimo tu koji je, 34. level, kaj ne znam či bi mogao. Ovo skoro sam ušao u level 20 neke, di level 15. Sa ovom igricom bom i završio ovaj video snimak. Level 15 da vam pokažem. Znači, on ima puno previše ovih tu. I jako brzo se rješava. Tako da ne znam, sad ovako nek tu, hoću da sve pokupim, ovako nekako, pa sad gore, pa sad sim, nije, sim, dobro, sim, gore, sim, sim, ovo, sim, sim. Nije, gore treba, sim, to je to, i to je to. I sad idemo pravati rešiti level 34, koji je puno teži od ovog levela. Treba se brže rešavati jer me ovo juri. A
ide mi i ne ide mi. Ne! Pred kraj! O, dobro je. Loga je zeznu. Ako je mogla i mene zeznut. Idemo na sljedeći level. 35. Probati toga rešiti. Ovo bude teže. Dole gore. Dobro. I ne znam kam dole. Ne, ovo je me ubil. Dobro, imam ovo da respawn. Tako. I to je to, teši level. Idemo dalje. Idemo na 36. Kamo sad? Prešao level, idemo dalje. 35 ja mislim. Ne. 37 level. Idemo dalje. Idemo kao na 100. O ne. Da, zvona. To je zbog nekog razloga malo sporio. I ništa od toga. Umrl sam. To je to ljudi, ako vam se svidio ovaj video, ostavite like, shareujte ga svojim prijateljima, subscribeujte se na kanal. Doviđenja.